Dragana Konstantinović, Sveti Sava. Bio je dete od glave do pete. Zvao se kratko Nemanjić Rastko. Hteo je da uči da znanje svije, al škole bilo ni jedne nije. Zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u osami manastira učio staze ljubavi, mira. Postao je mudra učena glava, svetitelj srpski, Sveti Sava. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljujem sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!